Ajde da igram, ajde da igram ovaj D6. Pa skakač F6. Pa ajde ovaj C6, to ne interesira me kako to ide, C6. Znači, to je ta češka obrana, to nije ono, sad ako bi on F4, tu ima nekih caka. Ako bi on, ovaj, aha, to je sad igra mačke i miša. Ja B5, on LD3. Hajde. Aha, on ovako. Dobro, onda ovako. Pa ja mislim da tu ja nisam tako loš. Aha. H3 i E5. A tu on mene voza, odnosno hoću uvesti u one neke varijante, sad ću ja to reći šta. To su neke varijante koje je razradio ovaj Dvorecki u nekoj knjizi. Ne znam sad kako, ja ću morati A6 igrati, on misli SG3 i skakač ovdje. Ali da ja G6, on će F4 igrati. Dobro, ja ću ovako ipak da vidimo. Može biti, to je jako opasno, pogotovo jer ne znam točno od poteza na potez kako se to igra. Ovaj, onda ima D2, šta će? Da. Pa ništa, ja ću ovako to, tu, pa na E6. Neću odmah u rukadu, duše i ne mogu sad u rukadu. Ovako. Opasno, da, sad je tu opasno. Znači, to uzmem. Uzmem, pa šta, pa G5 možda nekaj. To mi neće moći proći, ajde ovako, a uzet ću to, da. Dobro. I sada G5. G5. Pozicija je gadna. I znao sam da je gadna. Ništa, ja ću ovako. Ja ću ovako i bit ću spreman na šta mu ništa. Na batine. Pa ništa, lovac B7, možda i rokada. Pokušavam se tu braniti, ali nije lako. Gadna je pozicija, gadna. Zanimljivo je ovo, kako je on igrao. Treba sam nešto drugo igrati, ali dobro, ja volim ovako. Ako bi on sada E5, šta ću ja? E5, ja bi možda mogao D5 u stvari. I onda staviti tu na E6 neku figuru. Ali može žrtvati odmah na D5 sada. Uf. On traži plan. Ja ga nemam, on ga traži. Da. Sad ne mogu ovo što sam govorio. Da li ja mogu tu sada dati taj šah što sam mislio?
Da vidim. On mora lovac e3, ja ću vratiti dama c7. Aha, tako. Onda ću ja e6. Uf. Skakač e8. A on skakač b5. Znači, izgubljen sam totalno. Ništa, mogu rokadu. Idem rokadu. On može to uzeti, ja ću lovac a6. Neće tako, dobro. E sada da vidimo kako to. Sada. Ja bi morao F6 igrati tu. F6 prije nego što on odigra ono. F6. I ako G5, probati se tu braniti. Moram ovog negdje maknuti. Da, ajde ovako. Uf, gadna pozicija. Mora da sam totalno izgubljen tu. Ne znam kako, ali mora. Smrdi na sve strane. Smrdi na sve strane. LC6, moram to B8. Kralj G8, samo da još odigram. Partija boli glava, šta reći. Ajde ovako. Tu. Šah. Eto. Šah, sam previdio, kragu. To sam previdio. A nije ništa, dobro je. Da, nije dobro, kurac, dobro. Eto, nabija me ko vola. Dobra partija, ali odličan igrač i šta reći, nije mi žao, ali jako sam izabrao loše otvaranje, da vidim malo na brzinu. Odlično igro, odličan igrač i moram priznati šta je. Moram priznati šta je i jeste, šta jeste. Ali ne 4. C6, skakač, ne B5, ali dobro, skakač D7, G4, H6, E5. Pa dobro, ajde, nije, to je prednost normalna. L7, ja sam se bojio toga, dobro. G6, znači ovdje mi skače malo. LG7, sad sam u normalnoj poziciji, onoj koju ja nisam baš želio. Aha. Tu sam naglo, znači, pao nakon... A5, B4 moram da... Eto vidite, to je to kad igraš. Dobro to. I sad je izgubljeno, to je lako da rokada. Još ne, dobro to. Oni mogu taj skakač B7, to sam ja vidio. Dobro, ovo je još dobro ispalo kako je to moglo. A lovac G4, uf, koji potez. Lovac G4 da bi mu dao šah ovdje. Uf, ali još uvijek mu je prednost. Šta je to?
dama ga pet. I šta ako ja uzmem to, on uzme meni to. Ako bi ja to ovako, pa ima ovaj šah. Uf, ništa da, ništa da. Dobro, znači totalno izgubljen, ja sam se znači grčevito borio, ali nije se dalo ništa. Dama G7. Dama G7, dobro. Šta se ne mogu, to ništa drugo. To... Što treba sam šah taj dati, pa makar puko. Da, treba sam dati taj, šta je on igrao to? Pa dama F6, kud trčiš, frajer? Dama F6. Dama F6 je potez, taj mi se potez sviđa. Sad dobro, ako bi on H4, što da radim? Ima i top D3, da. Ali on tu. Tu. Pa na to. Uf. Ludnica u svakom slučaju. Mogu je odmah dama H8, to sam vidio, ovo nisam. Ajde, dobro. Ništa, pozdrav svima i idemo dalje u nove pobjede. Pozdrav i doviđenja.